Ljudi moji, prošle su godine i godine. Prošle su godine. Prošli su dani, vjekovi! Eto ti, godine pa dani pa vjekovi. Edo moj. Prošlo je sve što moglo se prođe! Moj Bugatti Chiron nije bio tu uz mene. Ali to se od ovog trenutka menja. Jedan jedini. Nikad preboljeni. Zauvek najjači. Uvek može da završi posao. Ljudi. Bugatti Chiron se vraća. Jebote on. A jesi ti svesan da sad ako ti cepam u trku da će ga i cepaš opet? A teško. Pa vidjet ćemo ko se vodi nosi, ko se kosi. Teško je ćeš sada me pobediš zato što se vraća jedan jedini Bugatti Chiron. Tišina! Prošlo je pet utakmica od kad smo zadnji put igrali sa Bugatti Chiron i meni se od tad srce slama sve više i više. Ali ja volim zato što sam povratio mog T20. Evo ga. Evo ga ljudi. Evo ga! Bugatti Chiron! Jebote on! Najjači auto u celoj igrici. Ma, posle mene. Najbolji auto ikada. Ej, ljudi, zato je najbolji auto što nije bio tu pet trka. Ja sam loš, ja ne zaslužujem da vozim ovakav auto. Pogledaj malo sa tvoje desne strane kaka mazga stoje. Jedi jaja. I žuri sa mamu ti. Ne! A, viš? E viš pičketino mamu ti jebem. Da je, kakva si pička, sad ću te slomim. To stani pičko. Sad ću te slomim ja, ovako sam. Ne! Ne mamu ti jebem Stefane! A što si takav pičketina, ej? Gde se ide? Ja me neki jebe više. Nisam uspeo ljudi. Ajde bre! Jebem ti mater! U pičku ti jebem! Ajde bre, Bugatti Chiron završi posao. Gaj ovaj luda, gaj ovaj. Provali što tvoj auto mali možda prođe od ispod, ja ne mogu. NE! What the fuck? Beži kurac bre. Ajde, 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 to je to. Vidi, da sam otišao. Jebeni ti mamu da si stavio ovu rampu, rampnem ti ga majici u pizdu. Bugatti jedan jedini Chiron. Bugatti jedan jedini Chiron bre. Bugatti jedan jedini. Zauvek izgubljeni. Uvek najjači. Najbolji auto. Čekaj, mikrofon mi pao mamu ti jebemo. Kako si to uspao, majke? Ma marš u kurac! Chiron! Jebate, Chiron! Uspio sam, tata. Tajos! Tajos! Wow, Tajos! Wow, wow, wow! Tajos! Vidiš, ja mi se pojaka nisu. Tajos! Ej, aj nosi su kurac! Se čujemo? Više mi ovo ne radi mene normalno. Šta ti ne radi sad normalno? Pa nema, tebi mora nešto da padne i onda da tebi ne radi normalno. Jebem ti trku mater, ti jebem! A što to? A što to? Pa nasi se u pičku materinu! Da ti jebem i kola i trku! Nemoj tako sad da pričaš. Ma maš u pičku materinu i ti bre. Ej! Ej sad, ej! Ej sad. Ma marš! Da padaš? Ma marš u pičku materinu bre! Je! Sad ću da izlomim nešto, sad ću da bacim nešto u kurac. E, znaš da ta trka je napravljena za T20, a ja vozim Bugatti Chiron i prošao sam. Ma zabali me dupe bre. E! E, me čuješ? Ma marš u pičku materinu. Napravljeno za T20. E! A ja prošao s Bugatti Chiron, e, me čuješ? Ne čujem te. Oče. Aj! Joj. A što tolika nervoza, oče? A što tolika nervoza? Treba sve da bude harmonično. Oče. E, aj pušti me bre. Ajmo sada harmonija malo. Ajmo malo harmonija, ajmo malo harmonija. Evega cilj.
Ne mogu da prođem, jebem ti majku da ti jebem, mater ti jebem! Znam osjećaj. Znam osjećaj, oče. Ne pitaj me ništa. Marš! U pičku materinu! Jer je ovo. A mašu kurac, jebem ti mater i trke ti jebem u pičku. Jebem ti mamu usta i trku ti jebem. Da ti je trka, jebem je usta da je trka. Jebem ti mikrofon u dupe da ti jebem. Da ti jebem u pičku. Ma je, alo, beži u kurac. Ovo je novo, skinite klimu. Beži odavde! Ovo je nova nagrada za vas, skinite klimu. Slobodno. Ču da begaš odavde, sad ću te prospati svodu. E, skini klimu, bre! Šta je novo? Ovo je položili ste za auto. Za ovaj guzve. Skinite, moj. Nemoj da me jebaš! Položili ste, dobili ste novi DNFZ. Ovo je Univerzitet of Driving by... Ajde sad. Dame i gospodo, novi graduated student from the University of the Driving School by Stefan Vuksanović. Šta je ovo? Šta? Tu ti ako nemaš posao. Ej, ljepotice, glavu gore i dolje pravo. Druga trka za danas. Još jedna trka da ćemo Charlie i ja da se isprobamo. Ja koristim ja jedini Bugatti Chiron on the rise. Ta auto smo izabrali, ta auto vozim. Bože pomozi sad, neka najbolji pobedi, oče. Jedi govna, jedi govna, šta si mi stavio ovu svesku na mozak? Nije to sveska, to je hat for graduation. Pa, šta sam ja gradulirao? Gradulirao? Pa, sve i svašta. Serem se u miša! I u tastaturu da se serem! Šta je ovo sad? Padamo. A di padam sad? Dol. Šta je ovo? Opa. Jebote život. Ti si prvi. No, ti si. Oče moj, nemoj da se plašiš, to sam ja. GLEVO! E tu, ja ne znam šta ti je sad to trebalo. Iskreno ne znam šta ti je sad to trebalo. Ma nosi se u pičku materinu i ti tvoje trke. Što? Šta sam ja tu uradio? Jel si govna. Sudija Kon? I dragi prijatelji? Šta sam ja tu uradio? Ništa nisam uradio, gospodine. Gospodine, molim vas. Ja ništa nisam radio. Totalno sam bio cool i fashion. I jao, jebem te života, gde padam? Ako padnem sad van... Majke ti, ovo je perfekcija. Brote, perfektno sam pao. A di treba da padne? Pa, nemam pojma, na checkpoint. Sereš? Pa tako nešto. Mislim da čak pa treba zapadnuti ti kurac. Da si pao ti? Nisam, ja letim još. NE! NE! Jo pičko, ja tu si! Tu sam, mamu, ti jebem, tu sam. Tu si iza mene, sis. Vozi, vozi li te na groblje! Kureće me stigneš, biš tam. Biš tam, dugirašu ja. Jebem ti kola, ti jebem! Ajde sad, taj gaz, gaaaas. Ne. To. First person sad. A, to ko pička vozi u prsten. Šta u prsten ja vozim ko pička? Jebem te, Stefane, glupog da te jebem. Nervozan sam.
totalno sam nervozan, ljudi moji. Evo, pičko. Ko će imala, nemoj da bežiš. Pičko. Pičko. Jo, gledaj ga. Mrše be mi ti, mamu, pičku ja! Stani, pičko. Stani, nemoj da bežiš sad kad mi je najlepše. Djorka! Stani, nemoj da bežiš kad mi je sad najlepše. Djokica! Djokica, ne Djokica, isto ti se vataca. E sad ovo. Koja je ovo brzina sunce, ti pojubim u pičku. Nemam pojma. Ovo je neka brzina svetlosti, ja? 300. 300? 200, 300 Leonida, a? Žurio sam! Izletao negdje, čim viče tako žurio sam. Evo ga, jasno. Nisari da je to cilj! Žurio, tata je! Šta stavio bombu? Što nisi spodirao, mamu, ti jebem! Zato što sam pička. Pičko! Jedi govno. A ti si prošao, bre. Ej, čoveče, boži, slušaj me sada. Još jednu ti cepam! Be, Bugatti Chiron ide u prošlost! Teško ćeš poslednju da me pocepaš. Živi bili pa videli. Teško, jer ja znam da Bugatti može završiti posao. Ajde da vidimo. Bugatti Chiron jedan jedini. Ja. Nikad preboljeni, od uvek je mogao završiti posao. Živa istina. Pa ti se smej i kaži da sam lud, ali ja kažem samo istina. Yes, bajno ovo. Samo istinu ja pričam. Da. I Vera, obe su kurve, do duše, kaže, only te 20. Ti si lud ako misliš da Bugatti ne može da pređe. Gotov si, brate. Ajde, Bugatti. Let's go! Ajde, Bugatti Chiron. Ajde, Bugatti Chiron, znam da možeš. Možeš. Gajvan zemaljci. Možeš. Gajvan zemaljci, oči. Samo ti gledaj u njih. Ode tata, ej. Ajde, Bugatti Chiron. Samo vozi. Samo vozi, jedan jedini, Bugatti Chiron. Nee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 
Žurio sam. Inače u ovu trku nema bombe, prošlo je bilo. Uvijek u zadnju nemamo bombe, because želimo da ispadnemo Ferz. Iako ovo može da uspe, bilo bi super. Nažalost ne može da uspe. Nažalost nismo uspeli. Nažalost nismo uspeli. Sad ću kola da ti cepam, mamu ti jebe! Au, ljudi, nisam uspio. Jaaa, sad će kola ti puknu! Nisam uspio, ljudi moji. Jaaa, Bugatti, ide na doboš! Šteta, šteta, šteta za ovakav auto. Jaaa, šteta! Nije šteta! Ja, dva kruga imam, mamu ti je. Šteta za ovakav auto da ne uspio. Ljudi, ovo ne mogu da prođem. Jao, mile voli disco! Ljudi. A ko? O Šumadije! Šumadio, Šumadio, ko bi tebe ostavio? Prošao si pičketino, mamu ti jebem! Šumadio, rodni kraju moj. Prošao si ribao! Šumadio, Šumadio, ko bih tebe ostavio, Šumadio, rodni kraju moj. Šumadio, Šumadio, ko bih tebe ostavio, Šumadio, rodni okreni kraju se! Moj. Rodni kraju moj. Rodni kraju moj, Šumadio, rodni kraju moj. Ništa, ti ćeš da prođeš ovo i pobedit ćeš mi izgleda. Kako volim kad to čujem! Jaaa, majko, majko, bam! Ja bi ga usralo to, ovo opasno. Ljudi!
Kaki to zvuci čujem! Jebem li mu majku pičku više da mu jebem. Jebem mater. Sad prolaziš, jebem li ti mater pičku. Sad prolaziš. Nabijem te na kurac da te nabijem. Sad si prošao. Jebem li te usta, što malo pre nisi prošao! Ja kruna! Poši kurac. Si bugati čiron po stopu. Jao, mame, mame. Mamu, jebem, kakva kisela faca je tvoja trenutno. Ajde, skini slušalice. Ja sam sa bugati čiron završio. Razočaram. Samo da ti metem, pa posle se razočaram. Sam ću da metem! NE! Ja tebi nisam metno. Ti si mi metno. Ti si skinuo, pa si sam. Aaaa, pusti me da metem. On je razočaran sa Bugatti Chiron. Čekaj, ovo ide ovako. Da ne vidimo. Ja, maturiralo mi dete. Studiralo na splavu Beograd. Odo da izjavim krip. Pa treba da ga razbiješ. Koga? Bugatti Chiron. A? Treba da mi uništiš Bugatti Chiron. Ija, ajde, ajde. Malo ko si stavio, bre. A boli mi kurac, ajde. Fala, sine, fala. Kad bi mogao dobiti ga za džabu. Jao, fala ti, ne treba mi taka govna od auta. Kad igone, ne mora veđeš Bugatti Chiron. Jao, sine, ljubi to. Ja, otkazavim u kočnice. Nema veze, ljubite, tata, bitno da sam te rokno, mamu, tijebem. Tačno sam, zaoće me ubiješ. Nisam ga krenuo tu bio. Nema veze, bitno je da je on izginuo. Vidjeli ste, u sekundu života njegovoga on je otišao. On nešto si mi Bugatti Chiron. Bugatti Chiron je otišao u istoriju. Narednih 4 trke. Tako da će da gledate bilo šta, ali Chirona naredne nećete. Naredne 5 trke. Jao, 5 naredne, jesu. Ali dobro, imam drugi Bugatti Chiron. Ja! Jebem li ti mamu pičku ja? Oče, pa šta bi bre? Jedi govna. To je to, mislim, ljudi. Profesionalni letač na krovove. Jede govna, ovaj moj sin. Veliki dobre. Pozdrav, hvala što nas pratite, gledate, podržavate, lajkujete, šerujete i subscribe-zujete. Ljudi, hvala od srca svima. Svi like, share, ska, sa, kapa, kada... Jel je ovo sutra izlazi? Sutra izlazi. Vidimo se na BTF 24. i 25. oba dana smo tamo. Op, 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 op